Dobro jutro, balkanske dnevnice. Mjesec je ušao u vodenjaka, napokon. Ja to jako volim. I ti dani su obično jako šašavi. Stalno sama sebi govorim, pa dobro, pa kaj onda? Pa to se dogodilo, pa kaj onda? I stvarno ima lagane aspekte danas. Dotaknuo on malo Plutona, nešto nas može onako, ili smo sanjali nešto, jer se to dogodilo rano ujutro. Kad radim puno aspekata, hoćemo imati puno raspoloženja taj dan, koja se mijenjaju. I sjetila sam se jedne svoje drage kolegice koja je vrlo stabilna. Ona, kad nje se osjećate potpuno sigurni i ona je jako mirna, za razliku od mene, vozimo se iz Beograda, to traje 4 sata i nama crkne klima u autu. I ja u panici, sad vruće nam je i vozimo se. I ona u jednom trenutku kaže, Larisa, nama je ugodno. Ugodno i počnemo to ponavljati, zafrkavamo se na taj račun i stvarno u jednom trenu je nama postalo ok. Ja sam stala na pumpi, upalila auto ponovo, klima je proradila i sve je bilo ok. Kad vas tako šifta gore dole, samo se sjetite da ste vi ti koji determinirate sigurnost. Ugodno vam je i sve će postati ok. Budite si dobri.